Da li ti je rekla majka da je bačna bomba na kusu gde se nalazi tvoja ćerka? Moja ćerka se nalazi u stanu u Novom Sadu, ne u kući. Ne, bila je u Boleču, nije tačno. Ljudi koji je čuvaju u Boleču, znači ona je bila u tom momentu u stanu, u kući, kada su bačene dve bombe. Moja ćerka se nalazi generalno u stanu u Novom Sadu, jer tamo ide u vrtić. A u Boleči ide s vremena na vreme, jer žena koja čuva iz Boleča, znači ona ne boravi tamo, ona boravi u Novom Sadu. A možda se nalazila u tom trenutku, da razjasnimo to, ne može se kaže da ona živi tu. Znači ne živi, živi u Novom Sadu i tamo ide u vrtić. A ne znam da su bačene bombe i ne znam šta se dešava, iskreno u šoku sam. Ja i moje dete sa tim nemamo nikakve veze, ni znam ko može tamo ima veze sa bilo čim. Saznaću sada kad upalim telefon, verovatno. Imaš šanse da oprostiš Davidu za sve? Ne, i ne treba mi u životu. David je ona moja davna prošlost. Mislim, nije davna, bliska je, ali gledat ću na njega kao na davna prošlost, svršeno vreme. Ja se vodim onom pričom, ne okreći se da se ne skameniš i tako dalje. Da li si čula da si simpatio? Nisam se čula ni sa kim, evo sad palim telefon. Da li si dobila neku informaciju tu Nebojša, da li si dobila neku informaciju, da li te čeka, da li ste u redu? Pa što se tiče Nebojša, Nebojša je moj drugi, Nebojša nema kontakta sa mojim simpatijom, ali da, čeka me, tu je ko treba i preneta sam informacija. Znači ti si pobednik u svakom slučaju? Ja jesam. Dobila si simpatiju, otkačila si kola, lošeg dečka, dobila si kola, honorar. Sad jedino da saznaš šta se dešava sa tim bombama.